ili ja prebrzo pričam, ups, ispala mi je žica. Nema veze, namestila sam. Funny moment. Ćao svima, moje ime je Ana, poznatija kao Ana Laraš i danas ću pričati sa vama o mojih 10 stvari bez kojih ne mogu. Ja sam ovdje sastavila spisak, malo su čudne stvari, ali okej, nadam se da ćete razumeti. Prva stvar jeste moj pas. Beba, nadam se da ćete ubaciti sliku ovdje, ona je preslatka, pomeranac je oranž. Naranđasta je, cijela preslatka je. Nju volim najviše na svetu, bez nje ne mogu, ide svuda sa mnom. Sada sam došla u Sarajevo na 2 mjeseca i povela sam samo nju i nikoga više. Druga stvar bez koje ne mogu jeste muzika. Bez muzike ne mogu ništa da radim u životu. Dok se vozim moram da slušam muziku, dok se šminkam, dok se kupam, šta god da radim, samo muzika mora da bude uključena i meni će biti super. Treća stvar bez koje ne mogu su nokti. Ja uvek moram da imam urađene nokte i to u svim bojama. Šljokičave, sjajne, dugačke naravno, jer bez dugačkih noktija ne mogu. To je nekako deo mene i svi su mi rekli da je to moj stil. I kada me vide sa kratkim noktima, kažu: Ana, šta je ovo, ovo nisi ti, idi ponovo uradi nokte da budu dugački. Četvrta stvar su kola. Naravno, ne mogu nigde bez kola. Skoro sam položila pre 2 mjeseca i odmah sam uzela kola i već sam ih nekoliko puta udarila, ali dobro, nadam se da je to okej za početnika. Tako da bez kola definitivno ne mogu i shvatila sam da mi je to možda čak najbitnija stvar na ovoj listi. Peta stvar jeste proteza. Ja već 4 godine nosim protezu, svi su navikli na mene sa protezom. Neki mi pišu da nosim protezu od kad su se oni rodili, pošto imam dosta fanova koji su mlađi i oni kažu da oni mene nikad bez proteze nisu vidjeli. Tako da, eto, ja bez proteze nisam ja, tako da bez proteze definitivno ne mogu. Sljedeća stvar, tačnije 6. stvar, jeste hrana. Ali ne bilo koja hrana, nego piletina. Bilo kakva, pohovana, grilovana, kuvana, pečena, na sve načine. Piletina je moj život, bukvalno bez piletine ne mogu. I bez soka od jagode, to je 7. stvar. Nadam se da nisu glupe stavke, što ne mogu bez hrane, svi ne možemo bez hrane, ali ja posebno ne mogu jer ja baš volim da jedem, veliki sam gurman. Tako da sok od jagode, puding od jagode, voćni jogurt od jagode, sve od jagode. Znači jagoda i piletina su mi omiljena kombinacija. 8. stvar... jeste sad nešto što stvarno, bez čega stvarno ne mogu, a to su sočiva za vid. Ja sam inače ovu listu sklapala malo pre u kolima dok sam dolazila, tako da zanemarite što su neke stvari malo čudne, ali ujutru kad se probudim ja ne mogu da započnem dan bez sočiva za vid, jel te? Tako da prvo što uradim jeste da stavim sočiva i onda vidim svet u punim bojama. 9. stvar jeste Beograd. Ja, koliko god je meni lepo ovdje u Sarajevu, ja uvijek jedva čekam i gdje god da odem, na more, u Grčku, u Tursku, u Crnu Goru, gdje god da odem, ja se vraćam Beogradu. Nekako Beograd je tu u mom srcu, to mi je omiljeni grad jer, jel te, iz Beograda sam i uvijek ću jedva čekati da se vratim, tako da bez Beograda ne mogu. Gdje god otišla na kraj svijeta, Beograd je tu. Poslednja stvar jeste fotkanje i snimanje. Kameru obožavam u bilo kakvom obliku, samo da se snimam, da se slikam, to mi je omiljeno. Još posle kad vidim kako sam prelepa na kameri, onda još više volim, tako da to je onako jedna moja ogromna ljubav. Pored toga što studiram produkciju i medije, to mi je nekako, eto, život, snimanje, kamera, tako da eto, bez kamere ne mogu da tako kažemo. Nadam se da ste uživali, ovo je bilo 10 stvari bez kojih ja ne mogu. Nadam se da nisu neke čudne, tako da, eto, pišite u komentarima bez čega vi ne možete, volila bih da pročitam. A mi se vidimo na mom YouTube kanalu i na novom reality programu Vikendica, koji možete gledati na kanalu Vikendica. Tako da, pozdravljam vas, ćao!